Koristim priliku da pozdravim sve desno orijentisane stranke i nacionalno orijentisane stranke. Toga danas u Srbiji fali i nedostaje, a i ako ih ima, ono su razjedinjene i jako slično misle. I ja slično mislim, iako se ne bavim više politikom, ali ovom prilikom vas pozdravljam sa pesmom koja se zove Natisti. Kako to nismo shvatili ranije, da NATO ubija mnogo humanije? Zašto su natisti stidljivi kada se pomene nevidljivi? Trovanje uranom osiromašenim smatramo načinom promašenim. Nama je zaista veoma stalo da nas ne ubijate malo po malo. Stvarno bi od vas bilo korektno da na nas krenete jako konkretno, s namerom da nas više nema kompletno. Neka mrcvaranje prestane, nek cela nacija nestane. Ovo je idealna šansa da nas uništi alijansa, sve će mnogo da dobije kada nas NATO pobije. Neki momci su dobri, neki momci su loši. Koja je od te dve sorte ubila dete na noši? Eto, zato neću NATO. Srbija stoji na rubu ambisa, mudro vođena od Teletabisa. Volim vas, Boris Đorđević.